Plan razvoja grada Pirota za period od 2021. do 2028. godine obuhvatiće četiri oblasti: infrastrukturu i zaštitu životne sredine, privredu, javnu upravu i unapređenje društvenih delatnosti. U okviru svake oblasti imamo zadatak da identifikujemo najpre trenutno stanje, vidimo koji su ciljevi koje želimo da dostignemo u pojedinim oblastima razvoja i naravno da definišemo mere i projekte kojima će se te mere sprovoditi. Najviše telo biće koordinacioni tim, a za svaku oblast formira se radna grupa u kojoj su predstavnici različitih sektora društva. Treba uključiti sve interesne grupe, odnosno predstavnike svih organizacija i institucija iz oblasti koje sam malo čas spomenula. Znači, to su pre svega javna uprava, znači državni organi, lokalna samouprava, zatim javna preduzeća, privrednici, znači tu pre svega mislim i na velike privrednike, na preduzetnike, udruženje preduzetnika, nevladin sektor, znači nevladina udruženja, organizacije koje u svom delovanju imaju, znači se bave društvenim delatnostima, znači u najširem smislu, kao što su znači socijalna zaštita, zdravstvo, kultura, sport, znači bukvalno svaki segment gde možemo znači definisati prioritete razvoja i naravno naći konkretne načine da realizujemo zacrtane ciljeve. U kreiranje dokumenta biće uključeni i predstavnici odborničkih grupa u lokalnom parlamentu, ali i svi građani koji žele da daju svoje predloge i sugestije. Mi ćemo se naravno građanima obraćati putem medije, pozivati ih na javnu diskusiju, a svakako kad budemo imali nacrt ovog dokumenta, bit će dokument stavljen na javni uvid gde će svaki građanin biti slobodan da kaže šta misli o tome, da da neki svoj predlog, sugestiju. Pravni okvir za izradu je Zakon o planskom sistemu. Plan grada treba da bude završen do kraja godine, ali ima najava da će taj rok biti produžen, kaže Đošićeva. Plan razvoja grada krovni je dokument javnih politika na lokalnom nivou. Na kreiranju i unapređenju javnih politika na lokalu insistira i Evropska unija. To je i deo reforme javne uprave u Srbiji.